Kao predsedniku gradskog odbora Srpske napredne stranke u Šapcu lično, a i svim članovima koji su večeras bili ovde prisutni u prostorijama našeg gradskog odbora, veoma nam je drago što smo imali priliku da nas poseti član predsedništva Srpske napredne stranke, gospodin Nikola Selaković. Pored svih obaveza koje je danas imao u Šapcu, našao je vremena da poseti naš gradski odbor, na čemu smo mi zaista veoma zahvalni, a sama ta poseta našem gradskom odboru pokazuje da visoki stranački funkcioneri, kao što je gospodin Nikola Selaković, zaista brinu o tome da stranka besprekorno funkcioniše, a nama u gradskom odboru daje mogućnost da pre svega predstavimo način na koji naš gradski odbor radi, ali i da od visokih stranačkih funkcionera dobijemo smernice za budući rad, kako bismo u budućnosti bili još uspešniji, još efikasniji i kako bismo zaista bili na još boljoj usluzi svim našim sugrađanima.